Imajući u vidu da vremenske prilike jesenas nisu išle na ruku ratarima prilikom setve pšenice, Poljoprivredna stručna savetodavna služba Pirot je ogled strnih žita ove godine umesto na svojoj parceli odradila na parceli Mališe Denčića. Uz pravovremenu primenu svih agrotehničkih mera ostvareni su dobri rezultati. Obzirom na sve okolnosti koje su vladale, mi smo izuzetno zadovoljni kako ogled izgleda i očekujemo ovde visoke prinose da daju ove sorte koje su sada u ogledu, a inače u ogledu je postavljeno nekoliko semenskih kuća i 19 sorti ozimih strnih žita. Počev od najviše su tu ozime pšenice, zatim jedan tritikale, dva ječma i ozima raš savo. Inače, kažem, ove kiše koje su učestale i obilne su i izvukle pšenicu na neki način, ali sada je malo problem u ovom periodu, ovo važno vreme i za razvoj bolesti i štetočina je tako i sve. Ja mislim da ove sorte ovde mogu da postignu prinosi prema 7 tona po hektaru, što, kažem, poslednjih godina nije bilo takav slučaj, bar u ogledu. I ja lično sam kao koordinator ogleda jako zadovoljan. Za razliku od ogleda, prinosi na ostalim njivama u pirotskom kraju bit će nešto slabiji. Uglavnom je dobra situacija, kažem, pšenica se na neki način izvukla, a ne očekujemo neki jako visok prinos, jer sam poslednjih 20 dana obišao gotovo ceo, i stručna služba uopšte, obišli smo gotovo ceo okrug i imamo područje gde i nije palo dovoljno kiše i bilo je i suša, recimo kao što je u Dimitrovu slučaj, njihov visok gore je slabo pala kiša i onda bile su slabe padavine tamo da izazovu bolesti, pa smo neću jako na slabe i loše useve, tako da to bi u svakom slučaju će oboriti prinos, prosječan prinos uopšte u okrugu. Tako da nije svuda sjajna situacija, imamo, kažem, i jako loše useve. I ne očekujemo vrhunske prinose kao što je u onim najpovoljnijim godinama, ali ipak bi trebalo da se negde prinosi kreću, nadam se, prema 4 tona po hektaru neki prosek. Manifestaciji Dani polja strnih žita, pored stručnjaka iz Poljoprivredne savetodavne službe, po tradiciji su prisustvovali i predstavnici semenskih kuće, poljoprivrednih apoteka i neki od najuspešnijih poljoprivrednih proizvođača iz naše kraja.